I pozdrav ljudi, igramo Skywars na Pika Networku, IP će biti u deskripciji. Ovo je treći epizoda Skywarsa, vidim ako ovaj drugi, ako nije ovaj moj drug ubacio treću već pre mene, ali ne verujem baš nešto to. Neće biti toliko duga epizoda, ali nadam se da neće ni lagovati, popravio sam lagove moje. Ovo trojka umro. To mi treba ljudi, nemamo kao što u strength dobro i nemamo chestplate. Imamo, ovo ima 65 attack damage-a, ok ljudi, predobre iteme imamo. Samo što ću uzmem jednu hranu ovako, treba će mi, evo već imam dijamantsko. Ok, mislim uzem to. Sad sam full iron i više od full iron. Ne, tačno full iron. Da uzmem jedan sword, uzmem to još i strength potion i da se spremim da idemo na druge likove. Samo kad bi... Ok, ovo je došlo kod mene, znači hvala ti za diamond sword, nisi trebao. I za enčke, znači to je jedan kill za nas ljudi. Kakav bo... Samo uzmem strength potion i da pojedem jednu, idem pravo na ovog lika, ali... Ok, ti nemaš gde, nemaš ti gde, ok, spal. Sad ću da mu dođu na njemu tamo. Ok, treba mi tvoje boots, nemoj da padneš, ok, hvala. Izvini, dečko. Uzmem ti boots, ovo na C, ok, još jedan strength potion, imam ovo, upadam još jednu. Ok, učinio vam se da neke liku. Dođem do ovog lika i da ga ubijem, naravno. Ok, GG za tebe, znači GG ljudi. Vratim se kada odem u sljedeću partiju. I evo nas ljudi u drugoj partiji, znači očekam neke dobre stvari iz ovog česta. U ovom mapi, znači blizu je centar i imamo dva česta, a ne, ovo je centar, ok, dobro, ko sam nešto, ne znam što je. Aha, jeste, to je ovog lika. Nešto sam se zbunio, ok, očekujem dobre stvari, pa dobro. Sad treba mi samo strength potion i neću da uzimam poviše. Treba će mi malo hrane i da uzmemo ovo, znači ok, dobro smo stvari dobili, znači od armora mislim. Ok, nisam potrebio bar dobro. Ovdje slednji potrebio, ok. Oh my god, šta mrzim ovo kad ovako treba da radim. Ovo najviše mrzim na svetu. Ok, to su, oh my god. Ispratilo se. Ali opet nemamo sword, ne znam šta je ovo. Ok, to uzimam. Diamond chestplate. To mi treba i kapica. Ok, sad samo da napravim. Šta je ovo, nemamo uopšte dobre stvari. Jer možda imam neki pickaxe. Nemam pickaxe, nemam drvo. I nemamo sword, znači ćemo go ovako. Ok, idem da uzem drvo. Uzeo sam i drvo, znači samo da napravim crafting tablu. Ok, šta sam mislio da napravim, znači treba mi 2 cobblestone, znači sada da imamo 5 attack damage-a i ne znam koliko ću tim kad bacimo ovaj strength potion na mene. Znači idemo odmah ka centru, ovo je si ono što baš partije, nemamo nikakve iteme ljudi, još samo pali da nas neko obori odavde. Nismo valjda takve sreće, u toliko snimaju, da mi dođe neko. Ok, neko me gađa. Znači ne možeš te mene oboriš. Gdje si ti? Ok, ne znam gdje je taj lik. Valjda me neće oboriti. Ok, ovo mi je opet. Možeš ti da gađaš koliko god hoćeš, ali ne možeš mene da oboriš. Ok, pa džavi ti sve. Šta pokušava ovaj lik, ne znam. Ne znam ni gdje je taj lik. Nije tamo neki dobro. Ok. Tu je napravljeno uši. I evo, ok, evo ga lik, samo ne vidim. Ok, nije mi video. Moramo mu se prišljimo nekako, još samo fali da nam ovaj lik po tebe idemo obori. Odmah. I se ubije. Ok, sigurno, polako.
valjda neće mnogo idemo. Ok, nemam više ni blokova, znači moram da skočim i ok, potrebno sam možda šta je trebalo sve trebi. I loš, budao jači smo od full irona, ali ne znam sad kako dođem na tamo. To je sad veliki problem. Nemam blokovi, ok, morat ću da... Što da radim, gdje idem. Ok, ovdje ću da se spuštim. Valjda mi neće, ok, super, još gore. Gdje ću sad? Ok, ljudi, za malo padnemo, ok, ne znam kakav je ovo lik. Ok, tamo je drugi lik. Ok, Iron Sword smo uzeli. I ovaj lik je neki bot. Kao što sam... Ovo je možda neki tim. Pravo vam kažem, ne znam. Ok, šta je ovo? Ok, u pravom trenutku smo pojeli Gapple, znači valjda smo ga kill. Yes, ljudi! Nije moguće, šta se ovo dešava? Ok, stvarno smo ga kill, znači moramo da se nahilujemo i da uzmemo bolje oklop. Znači imamo li dole nešto? Ok, poput su bolje od nekada dole moje. Kako se voli? Da li neki napitak? Nju. Evo je lik samo... Aha, eno ga. On uopšte se ne plaši da ga neko ne ubije. On je lik mrtav kao... Ok, samo me ne obore dok se popnem. Do njega. Nije valjda to lik i basu. Doći ću mi ovako malo iza njega ću otići. Ok, evo ga lik. Ok, pao je. I on misli da mene može da ubije i ljudi ubili smo i ovog lika. I ostalo nas je, ne znam koliko. Ostalo nas je još više ovdje, znači 1, 2, 3, 4, 5 sa sve mene. Ne znam šta ovdje, još mogu da ne mogu ništa. Sve što mi ne treba. Ok, boots mi trebaju bolje malo. To bi da uzmem. Samo kad bih mogao da ih... Ok, dijamantski boots. I kad bih imao 7 dijamanata. To je bilo veoma cool. Ali nemam 7 dijamanata. Gdje je sad ovaj lik? Ok, idem ja dole da se opremim. Da sredim malo inventar. Gdje sad mogu da idem? Da mogu da imam neku loputu. Imam nešto. Ok, to nije tu. Tako. Ako ste čuli moj telefon, izvinite. Stvarno. Ok, sam ovdje nešto sad radim. Ok, to mi nije, ne treba. Ok, ovo ću staviti. Ne treba. Ništa ne treba. To mi ne treba. Ovo sve. Ok, dajte mi ništa nije potrebno, znači da li je deo ili sad to. Aha, ajde. Ok, previše nije tu. Šta bi sad mogla napraviti? Stvarno ne znam, će ostalo još malo do kraja. A šta je ostalo još? Ok, leggings. Full diamond smo ljudi, znači imamo 5 golden apple, ali nemamo... Ok, napao me sa leđa. Mislim, cool si ti, cool. Gotovo si ti, gotovo. Brate, koliko imaš HP? Ok, ljudi, kako smo se izvukli, ovo je naš pobjeda 100%, ali nisam htjeli. Ok, mogu da popijem ovaj napitak. Kako smo se izvukli sad, ljudi, ovo je nešto nevjerovatno. Znači, ostalo nas je još koliko smo. To mi ništa nije potrebno. Ekipa full iron smo. Znači, meni ni hrana nije potrebna jer mogu da jedem. To ću sad izgora. Dakle, ovo mi se leđe bio napad, znači moram da budem oprezan ovo što sam bio. Ja sad ovo je lik. Ko znate, evo sad, ok. Da vidimo šta imamo ovdje, što ništa nije potrebno, znači uzet ću ovo malo jači, mislim nije jači, ali... Šta tu još imam? Ok, pa mislim što full baš samo gdje li je on čovječe, nije on. Ok, eno ga lik. Znači lik je totalno noobski obučen, ali da li ću da im blokova, ali njega to sad ne znam. Znači ono lik nije baš nešto što se tiče
armora, ali ne znam. Kad je mogao odavde potrebi. Ok, malo jače, ok, sad. Super! Padni! Oh my god! Oh my god, da lijepo, šta je ovo? A umri. Ok, vidite, gledajte kako je zbogova strela, what? Ok, izgledam teran vidim jako njega. Ok, tako mi se ne čini. Ne znam da li ću da imam dovoljno ovih, kako se zovu, blokova. Da li tu da idemo odmah ili ne? Odmah. Ljudi, moramo da ga kill. Ok, ostalo ih još dvoje, pa gde su? Ne znam koliko će dugo da traje ova partija, znači stvarno ovdje nisu šta rade. Ne znam čak i gdje su. Ok, ovo lik mislim, očigledno nije ne vidio, a neće ni da me vidi, neće da dozvolim. A što neće da vidim, nije ima strana. Ok, sad me vidio strana. Oh no, šta sad radim u ovom mečku? Ok, on me gađa i misli da će me ubije. Ne znam koliko imam kill, to misli da sam ja veoma low sad što sam pao. Ok, a ne možete me kill, ako ne shvataš da sam pao gap. Mislim ja onda toliko prosto. Ok, pa ovo lik je tamo negde. Znači ja mislim da će ovo biti zadnja partija, možda još da jedem. Znači ovaj lik stvarno nije zadovoljan. Ok, što ne može ovo da prođe? Da sad vidim kako da ga ubijem sad. Kad na mene. Ok ljudi, evo me nazad, imao sam upad u sobu. Znači, pokušavam da ubijem ovog lika, on je veoma low sad. I spamovao sam ga dobro. I napokon su mi nestale strane. Gde je sad ovaj drugi lik? Šta sad mogu da uradim? Ja ne znam šta da radim. Ok ljudi, moram da siđem koliko ovo strane, to nisam svjestan uopšte. Ok, pokušao je da me ubije, hvala strelu. Izvolite, nazad. Hvala za još jednu strelu. I izvolite nazad. Ok, veliko valjda nestalo strele. Nisam siguran, ali možda jer dugo se već gađamo ljudi, ne znam što da radim s ovom. Šta da mogu radim, kako da ga ubijem. Prejak. Mislim nije prejak, ali imao je dosta strela, ja baš nemam što da kažem, ne znam. Ok, ićemo oko njega. Ok ljudi, još jedan upad u sobu, obećam da se više ovo neće ponoviti. Znači, zašao sam oko njega, ostali smo samo ja i on. I valjda neće da mi vidi, idem da rizikujem, znači ne mogu sad da budem 100% siguran da me je video. Ok, sam pao, svaka mi čast ljudi i vidimo se. Šta se sastavim da kažem, aha, ok ljudi, pozdrav, ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi, podržite nas malo, trudimo se i pozdrav.